Lutajuća kamera na beogradskim ulicama. A na beogradskim ulicama čuvena gužva, ko nam se to uparkirava. Poznat nam je neki auto, šta je ovo? A, pravo, pravo. Crno, crno, pravo. Nazad, pazi. E, pa gde? Malo udar je. Up, čoveče. E, ko vozi mečku, šta misliš? Bora Drljača. Da li je dan za sportske aktivnosti ili za jagnjeće brigade, šta pa, misliš? Pa, pre bih rekao za jagnjeću brigadicu. A. pragnje. Da. Da, Bora kao iskusni gurman. Evo ga naleći na prijatelja. A, sigurno ga pita za recept. Ne, brate, prijatelj ima kesu, ima tekstove. Sad će da mu nudi neke pesme, garant. Ja, sad će ga udavi, ja. Rača 16. Ili Danijela. Danijela. A možda ga i neka Danijela čeka u restoranu, to ćemo vidjeti nešto kasnije. Tekstopisac, kompozitor, ostaje iskuliran. Da, da, Bora žuri kod društvanceta. Ajde, da malo pomerimo kameru, samo da vidimo ko je unutra u stvari. U, dobro što je ozelenilo ovo, možemo se krijemo do sutra. Da, imamo zelenu kameru. A unutra je ekipa. A ekipa se zove Krajišnici, ovde ćemo na prelo. Kaži joj da mi se javi. Moja je želja jedina ta, da bi mi moja pokadla. Jer meni nema života bez nje, u mojoj duši već zaštita. Ima i dušu, a i gušu. I trbušu. Nemoj ti da se smeš, i ti ćeš biti takav kad porasteš. A, bio si u pravu. Evo, sad će da izrecituje neku zdravicu. Pa dobro, znaš kako, uvek uz čašicu ide zdravica. Rimuje se, brate. Samo drva peče. Ovo je veliki brek, ja sam drva peče. E, Krajišnicima ne treba piće da se raspolože. Svaka čast, bravo Boro, bravo za ekipu. Kaže, kad si nešao kućo stara, kad si stiglo iz drvara, donese li litar drenje. A, mala penzija, pa se raspevali od muke. Pa nije njima loše, pogledaj, majke, sede u restoranu, uživaju, pevaju. A imaju da se popije, pogledaj. O, nešto se ustručava, ovaj Boran. Stidi se malo, a? Sad će da navali, sad će da više. E, kao da se Bora pozdravlja, hoće napolje, znaš. Šta, jedna na eksi gotovo, ja sam mislio bit će mini koncert, ono, rakijaške. Ma ne, ima čovjek posla, idemo dalje da ga pratimo. E, čekaj, samo polako u rikverc da nas ne vidi. De da nas vidi, vidi ga, ne vidi ni auto ispred sebe. Bora, desno je, vruće. Ja, hladno, desno. Taj desno. Crni, veliki. Eto, to je što ima. E, da vidimo kako se ponaša u saobraćaju. Levo, nema mi ga. Opet levo, desno, hladno, toplo je. Ček, idemo za njim. Ni jedan žmigavac ne daje, da li si primetio? Šta će mu žmigavac, izbacuje ruke? E, ovo ne bi smio odvratiti. Ja ovo ne si odvratio. Što ne smeš, samo daš migavac, okej. Okay. E, teško da ćemo mi njega stići. Ma, stižemo ga, evo, parkirao se.